Adno, obično se zatvaramo u kuće i čitamo. Namjerno pominjemo čitanje jer u okviru projekta Digitalni građanin u Beogradu je počela obuka bibliotekara. E sad, Nataša zna koliko biblioteka i koliko bibliotekara je uključeno u tu obuku. Evo, Sanja, da kažem Miši, da odgovorim na pitanje. Tačno tako, Narodna biblioteka od jutros nekoliko desetina posetilaca, ali mi smo ovde drugim povodom. U pitanju je projekat Digitalni građanin u koji je uključeno 20 biblioteka iz Srbije i oko 45 bibliotekara. Sa mnom ovoga jutra Nebojša Glišić, koordinator projekta Bitka za znanje. Dobrodošli u jutarnji program. Prvo pitanje, šta je cilj projekta Digitalni građani? Pa sama ideja i cilj projekta jeste da se građanima omoguće da na što lakši način pristupe tehnologiji pomoću koje će naučiti da programiraju i kodiraju. Naš plan je da u ovih 20 biblioteka postavimo mikrobit računare koji će oni imati priliku da iznajmljuju isto kao što iznajmljuju knjige u bibliotekama i da pomoću tih mikroračunara uče da programiraju i kodiraju. I postoji sajt sa jako ozbiljnom podrškom za upravljanje tim računarima i građani u suštini na jako jednostavan način mogu da samostalno programiraju i kodiraju te naprave i da od njih prave od igara do funkcionalnih sprava koje mogu da osete različite promene i u temperaturi i u pokretu. Nebojša, kada smo kod građana, obuka će biti u ovim bibliotekama, da li je potrebno da se oni najave kako bi se prijavili za ovaj projekat ili je dovoljno da dođu u biblioteke? Pa u prvoj fazi mi smo obučili bibliotekare, sada će biblioteke dobiju opremu i u trećoj fazi građani sasvim slobodno, isto kao što regularno dolaze u biblioteku, dolaze da rade ili sa bibliotekarima u sklopu obuka ili da iznajme mikroračunare i da ih nose kući kao što nose i knjigu i da kod kuće pokušavaju da programiraju i kodiraju različite stvari na tim računarima. Evo, rekli smo 20 biblioteka širom Srbije, neki su male, evo ja ću izdvojiti Osečina, Knjaževac. Na koji način ste birali koje će biblioteke biti uključene u projekat? Pa, prevashodna ideja jeste bila da biblioteke imaju neku infrastrukturu na kojoj bi mogli da izvode obuke za građane. To je jedna stvar, druga stvar je njihova motivacija. Pisali su motivacijona pisma gde su nam pisali o tome šta biblioteka već radi, na koji način radi sa građanima, a da to nije uobičajena praksa biblioteka. I onda smo na osnovu toga zapravo razumeli koliko motivacije dodatne biblioteke i bibliotekari imaju da rade i na ovom projektu, budući da je ovo samo prva faza projekta i da u prvoj fazi oni dobijaju mikrobit računare, potom dobijaju dodatke za mikrobit računare i u trećoj fazi će pet biblioteka da dobije 3D printere, tako da će čak i te stvari da budu dostupne tamo, sa krajnjom idejom da zapravo napravimo neki vid makers klubova, to jeste kao malih robotičkih i programerskih klubova unutar biblioteka, gde će građani, a ne samo školarci u školama, kao što mogu sad po novom programu informatici da rade i na robotici i na programiranju, sad to sve moći da radi u bibliotekama, pa će to moći da radi njihovi roditelji. Najlepše hvala na uključenju u jutarnji program. Evo predloga za naredne hladne dane koji su pred nama. Posetite neku od ovih biblioteka. Ja ću samo da dodam da je u pitanju međunarodni projekat i obuhvaćeno je 170 biblioteka iz regiona. Sanja, Mišo, toliko za ovo uključenje. Vidimo se posle 10. Hvala, Nataša. Vidimo se, a sad je vreme i za sport.